ovako nešto radimo, ne kažemo uspješno. Ali sami ste, Dimić Ljubiša ispred sindikata UNIR. Sami ste rekli da imate 3 verzije zakona i ja ću se osvrnuti na ovu verziju 28.10. jer ovu zadnju verziju nisam dobio. Ali nema, pretpostavljam da su tu negdje slični zbog toga. Na sajtu je sve objavljeno. Pa znamo, ali... Više nemamo, govorimo da je bilo, nemamo, imamo samo jednu verziju i nju raspravljamo U redu. Evo, vi ste u pravu. Evo ovako, pričali ste i sami o ovom da kandidati koji završe osnovno obrazovanje u vaspitanju jednog poslije 2 razreda u inostranstvu, treba da mu se verifikuje ta diploma, odnosno škola, i ovdje ste rekli da se on upisuje preko brojna u srednju školu, prvi razred. Ako mu već verifikujete diplomu, faktički on je sposoben da polaže taj naš završni ispit. Sve imamo osjećaj da mnogi će otići u Crnu Goru, to nam je kao najbliže, nema da se plaće šta ja znam, isti jezik i tako dalje, završit će posljednje 2 razreda i onda dođu preko brojnu školu koju hoće. To je strašno. Znači, neko manipuliše onim našim učenicima koji ovdje imaju neki, da kažem, možda bolji, možda i bolji kriterij. Znači, treba svi, ako mu se verifikuje diploma, znači da je osposobljen da polože ovaj završni ispit koji se može učiti. Mislim da treba da bude on u istoj meri tamo. Onda bi se osvrnuo na član 41, drugi stav, gde se pominje, da ne čitam to, da neki učenik može da istovremeno uči 2 srednje škole, jednu redovno, a drugu vanredno. I ovdje ste uz obavezno plaćanje. Mislim da ti učenici, ta deca su nadarena, na primjer idu u gimnaziju, učinu redovno na gimnaziju, ide u muzičku školu. I sada u muzičku školu treba da ide vareno, to je u redu, ali treba da plaća to vareno, to je takva verzija, kažemo, 28.10. 100% to je. Ovo kolega je već napomenuo član 41, ovo odelensko veće utvrđuje ocenu. Smatramo da je dovoljno da se jedna ocena za jednu ocenu popravi tom učeniku, jer ovako dođe da svako može da odelensko veće da popravi koliko god hoće u ocenu učenika. Znači od nekog dobrog da ga napravi odličnim, a mi imamo masu odličnih, preko 80% odličnih imamo po školama nekim. Kao da smo genijalci. Ovo član 53 kaže, razredni ispit polaže učenik koji je iz opravdanih razloga, koji iz opravdanih razloga nije prisustvovao nastavi. Mislim da ovaj iz opravdanih razloga uslov treba izostaviti. Samo je dovoljno ovo koji nije prisustvovao nastavi 1/3. Jer imate neke učenike u nekim školama koji putuju i oni 1 čas imaju nedeljno i on sada dođe i bude osutan jer nema samo taj autobus. On jeste i opravdan i neopravdan. Neko može da smatra opravdanim, a neko može da smatra neopravdanim. Znači, prosto rečeno, trebalo bi tu izostaviti ovo iz opravdanih razloga. Pa, čim ima 1/3, jer ovdje ispadne oni koji su iz neopravdanih razloga, oni ne polažu taj ispit. Tako možda se tumači. Ako se i tumači, on će za neopravdane. Ne, može se. Isti polaže učenik koji je iz opravdanih razloga. Pazite, znači on kaže ko polaže, iz opravdanih razloga. A ko iz neopravdanih razloga? On će biti kažnjen. Ja mislim, vi ste me razumili, ima slučaj da je učenik putuje. Neko opravdano. Dobro, mislim, evo, to je čisto, mislio sam da je bolje da uopšte ostane.